Molitva za hranu nije samo ritual, to je čin svesti, ljubavi i energije. Svaka reč koju izgovarate nosi snagu i menja frekvenciju hrane, utičući na strukturu vode u njoj i na vaše telo. Kada unosite hranu, unosite ne samo materiju, već i energiju, vibraciju koju ona nosi. Reči oblikuju vaš um, a vaš um oblikuje vašu stvarnost. Kroz molitvu, vi menjate energiju hrane i usklađujete svoju unutrašnju vibraciju sa energijom isceljenja. Vaš glas je najmoćniji instrument isceljenja na planeti, jer zvučni talasi koje stvarate vibriraju na nivou vašeg bića. Kada izgovarate molitvu, nemojte tražiti spoljašnji blagoslov. Vi ste izvor te energije. Vi ste ljubav koja se manifestuje u svakom izgovorenom slovu, u svakom dahu. Vi blagosiljate hranu svojim rečima, fokusom i verovanjem. Zahvalnost je ključ isceljenja. Dok se koncentrišete na hranu koju unosite, usmerite svoju svest i na vodu u njoj, jer ona čini 90% hrane i vašeg tela. Svojim rečima stvarate vibracije koje kristalizuju vodu, usklađujući je sa vašim bićem. Izgovaranje reči poput "ja sam zdrav", "hrana me isceljuje", "ja sam cjelovit", nosi energiju koja osciluje i menja strukturu vode. Svaka vaša misao i reč utiču na vaše zdravlje i energiju. To nisu samo reči, to je prava ljubav koju šaljete sebi. To je svest koja menja vašu stvarnost. Te reči su svetlost koja ulazi u vašu DNK, u svaku ćeliju vašeg tela, podstičući isceljenje na dubljem nivou. Pre nego što uzmete bilo šta u ruke, setite se. Vi ste kreator svoje realnosti. Vaša svest, ljubav, energija, frekvencija i vibracija oblikuju ne samo vaše telo, već i vašu stvarnost.